10 ljudi, danas ćemo igrati ovu mini igru, neku na Mindplexu, gađanje grudvama. Mi smo u crvenom timu, tu crveni na zelene. To ubili smo jednog. Ili nismo, ne znam, nije ni bitno. I pak, ubio nas je. Videli ste, bio je ispred nas. Idemo sada, moramo da pobedimo. Vidi koliko zelenih. Ubili smo ga. On nam je bio prvi kill. Ubio me. Najbolje da se penje do gore. Gore je najbolje. Gore je najbolje da se penje. Da li me je ubio? Kako rokaju ovi zeleni, znači prejaki su. A oni dolaze odavde. Se ovdje penju po putu. Aj čuti, gdje je bio. Vidi, ovdje nema nikog. I evo i zeleni. Koliko ih je. Šta je ovo? Šta bi? WTF? Neki zeleni ima hak. Baci ono što se čuje, videli ste. I sve nas vrati u bazu. I evo ga, zalagovano je, pogledajte. Koji su ovo hakovi. Ali i dalje vodimo, ne vrede im hakovi. Vidite, baci ove čikene. Šta je ovo? Pripadaju neki dijamanti s neba. Idemo, brate, vidite da imaju hakovi zeleni. Imaju hak zeleni. Koji hak. I evo ga, izgubili smo. Izgubili smo zbog ovih hakova. Izgubili smo, ajde da odigramo još jednu. Ali nećemo možda tu mini igru. Možda ćemo ovu, ne, nećemo tu. Igrat ćemo ovo. Vidi net, evo ga. Onda sada čekamo. Sada čekamo da počne igra. Vidimo da li još neko igra ovo. Nećemo više da igramo, to je to za epizodu, vidimo se sljedećoj, ćao.